34. Fashion Selection završen je sinoć, a priliku da pokažu svoje nove kolekcije imali su mnogobrojni domaći kreatori. Gosti 150 minuta su Nebojšan Grčarski i direktor Fashion Selectiona i Irena Grahovac, kreatorka. Dobar dan i dobrodošli u 150 minuta. Dobar dan, minuta. Bolje vas daš. Nebojša, kako si zadovoljan? Prezadovoljan sam. Prepuni prostori, vrhunski dizajneri, najbolji regionalni dizajneri, podršnjaci ispod mojih očiju oslikavaju ovaj umor, ali ovo je bitno to što si rekao na početku, to je neka vrsta zadovoljstva. Mediji su pratili, ovo je sigurno najveći regionalni događaj, bar što se tiče brenda, dizajnera koji nastupaju na Fashion Selectionu. Ovaj završni ceptar Fashion Selection je zadnjih dana imao reviju povodom 20 godina mode agencije Select. Stvarno je bila prelepa ovaj revija u smislu najboljih, evo tu je baš neki kraj, najbolji ovaj dizajneri iz regiona koji su nastupali, brendovi, modne kuće, a imali smo i live podršku benda Gift. To je neka moja Irenina muzika iz 80-ih, tako da smo uživali. Bože, Nebojša, pa ti si mnogo stariji. Ja sam slušala. Dobro, ti neki 9 godina. Muziku 90-ih. Ali uklopila si se u ovo što je Nebojši bilo srcu drago? Pa ja se uklapam u sve. Ja nisam neko ko traži manu stvarima, tako da bilo je zaista divno. I evo, Nebojša, čestitam ti na 20-godišnjici uspešnog održavanja tvoje manifestacije. Ja ne znam, ja zaista mislim da sam par jedno desetak puta učestvovala na Fashion Selectionu minimum. Ali i sinoć si imala svoj trenutak? Da, to se ja uvek imam trenutak kad me ona ubedi da moram da prikažem kolekciju, tako da smo imali taj trenutak. Nateram, uvek se nečeka, uvek ima neki razlog, pa je lomim onako nedeljama i mesecima da počne i uživam u njene kolekcijama, su stvarno sjajne, inovativne. I evo sad imala, ne znam, ima najverovatnije i pokrivalice da vidimo. Imala je fantastične materijale, kolorite i tako. Može Irena više da priča o tome. Ovo nije moja. Da, ovo nije. Ovo je ta posljednja 20. završnica. Da, ja sam prikazala nešto što je pre-fall, kako se to zove u svetu. Znači, kolekcija koja predstoji glavnoj zimskoj kolekciji. To je kod nas... Ja mislim da to niko ne radi kod nas pre-fall, ali kao neko ko se bavi proizvodnjom te teške, evo je sada moje kolekcije, da, teške garderobe, onda sam ja to prikazala kao nešto što će ići pred samu glavnu zimsku kolekciju. To su u stvari neke inspiracije, trendovi, bila sam inspirisana, pošto je moja čerka počela da trenira kendo, onda je meni taj Japan bio neka inspiracija, znači forme su, otprilike i cele 80. su vađene iz tih japanskih nekih formi, znači obrnuti trapez, predimenzionirane stvari. Tako da mislim da se uklopilo u svetske trendove i ja mislim da ti ovo bila najbolja kolekcija na ovogodišnjem Fashion Selectionu. Pa jedna od najboljih. Ne, ubedljivo najbolja. To je jedina kolekcija koja je ispoštovala svetske trendove i to moraš da priznaš sada live. Dobro, jedna od najboljih kolekcija, jedna od onih koji su ispoštovali. Sva moje deca su meni jako draga. Da, pa ne može se. Ko je predstavio sve? Ko je sve predstavio kolekcije? Ajde, spomenemo ljude. Zvonko Marković, Suzana Perić, Gordana Boškić, onda Danijela Labović, još mnoštvo dizajnera, Gorica, Nemanja Pantelić, nekoliko dečijih brendova, Dragana Gleđa, uvek imam to problem, znaš da nabrajem, prvo ne volim medijima mnogo, a druga stvar što nekoga i zaboravim, onda kaže nekog nisam hteo namjerno, Danijela Božić, bilo je preko 15 revija, preko 20-ak dizajnera je učestvalo što na samostalnim, što na zbirnim revijama, tako da nekako se trudimo da pokažemo svašta, da svako pronađe sebi neku kolekciju. Jedna od ovih svetskih kolekcija je sigurno Irenina, u svakom slučaju. Apsolutno. To je jedna ozbiljna pišak. Da, ali ozbiljno sada kada se pogleda revija, predimenzionirane stvari su u posljednjih par godina onako u ozbiljan trend imaju, ozbiljan porast, naročito među mlađom populacijom. Među mlađom populacijom, zato što su mladi nekako i vitki, mogu to da nose i ostalom, moda se nekako pokreće iz osnovnih škola. Ako mi malo stariji mislimo da smo mi neki pokretači svega toga, jesmo u smislu da mi damo inicijalno to šta bi moglo da se nosi.
Ali ono što će se prihvatiti, to mi ne znamo. To znači kreće od nekih najmlađih generacija. I te predimenzionirane forme jesu nešto što oni rado prihvataju. Pa i mi smo kao klinci 80-ih nosili te na ramenice, te jake boje, sveti se, svi smo izgledali kao papagaji. Nadam se da to nije trend za leto. Pa ja ne znam, ja ovde nisam na ovom selekšnom videla trend za leto. Videla sam večernju modu divnu Zvonka Markovića, moj kolegi i sve ostalo što sam videla. Ja nisam videla trend za leto, ja sam videla neke druge stvari, videla sam mlade dizajnere, ali trend za leto ne. Ne. Ne, nisam videla, zato što to nije trend. Videla sam razne revije, ali ne trend. Da. Ja jedino moram priznati da sam... To je tako. Ne, jasno. Evo, odaću malo tajnu da sam shvatio čemu je tajna Irenijinog uspeha. Sem u dobrom dizajnu, dobrim materijalima, radi tako dobre nekako međukonfekcijske brojeve. Da to realno stoji, što se kaže, i mršavim, i srednjim, i debelim. Što je jako teško. Znači, ovo je nekako od onih njeni čuveni montonki, zimski jaknin koji ne postoji, žena u Srbiji koja je držala do sebe i drži do sebe da je nema ili da će je imati, nadamo se, do ovih elemenata, ako si obratio pažnju na reviju, to stvarno lepo stoji i vitkim i punačkim damama, što je jako teško pronaći. Razne generacije su iznale tu kolekciju, pošto u drugom delu večeri, kada je bila ta zbirna revija, kako mi zovemo taj Nebojšin jubilej, tu su nosili manekeni raznih generacija i stvarno legende našeg manekenstva. Nosile su ih dame koje su stariji manekeni i to je na njima izgledalo fenomenalno. Ja se zaista trudim da to nema odrednicu što se tiče životne dobi kupca. Znači, mogu da svako kome se to dopadne može da kupi i naravno može da to ponese bez problema. Tako da sam ja dizajner koji se bavi, ne imam ono kao bavim se, mislim, potpuno je pogrešna postavka kod nas. Napravi se kolekcija i onda ta kolekcija prodaje se kolekcije. Ma ne prodaje se kolekcije, to su makete i to iznesu manekinke koje su 34 i 36. Hajmo mi posle toga da napravimo normalne ljudske brojeve, znači nose žene i 40, 42, 46, 48, znači to mora da ide u kontrakciju. Od toga živimo. Apsolutno, apsolutno. Mi ne možemo da živimo od 30 komada koji imamo godišnje koji prikažemo. Manekinkama, ne, nije normalno. Ne, ja ću ti se zahvaliti, nisam žena, ne mogu da se pronađem u tom segmentu, ali ću ti se zahvaliti na tome što si rekla, s obzirom da ja volim da izađem ponekad, ovo jeste konfekcijski, ali volim ponekad da izađem u onaj ekstrem, ajde da kažemo, da se pomalo razlikujemo od drugih i sviđa mi se što neko razmišlja o tome da ljudi nose i više od 48-50 kada je muška konfekcija u pitanju. Naravno ja sam vrlo konkretno 56. Mi smo kao narod vrlo visoki, vrlo krupni. Krupni, to. Mi ne to, možemo to da budemo po nekim italijanskim standardima. Zarini, oni brojevi sitni. Naprimjer, ja koji nisam nešto ekstremno krupan, ja u Zari malte ne mogu više naći broj. To su sve stvarno mali konfekcijski brojevi. Ja to znam da je dečije odreda. Nije mi toliko u broj koliko je zapravo sve slim fita. Ja više ne spadam u fit. Ne, možemo mi da nosimo slim fit, ali mislim da treba da postoje dizajneri koji misle na širi auditoriju. Ali evo, našli smo se. Našli smo se tu da pričamo o tome. Hvala vam najljepše na gostovanju. U iščekivanju 35. Fashion Selectiona. U novembru mesecu. U novembru mesecu. Razmišljamo o tome, spremamo kreativu, pripremamo neke iznenađenje i tako čućemo. Ja ću odmah da otkrijem tajnu, ja otvaram 35. Fashion Selection. Pa, čekaj, najgovorili. Pa evo, malo pre si rekao da je moliš da se pojavi. Evo, sad se sama prijavila, pa ovo ide uživo, tako da imaš i zvaničan dokument. Mogu da kažem, Irene je lav u horoskopu. S njom je bolje dogovoriti se, prihvatiti njene uslove, nego ratovati. To je jako iscrpljujuće. Onda smo to sve rešili. Ja sam najlakša za saradnju. Onda smo to sve rešili. Hvala vam najlepše na gostovanju sa 50 minuta. Hvala vam, mnogo nam je bilo prijatno.